Ovo je naivno cveće, ja jako obožavam cveće. Ima puno cveća. Lovor još mi je unutra. Petlo, rep. Obožavam cveće. Imam ga jako mnogo. Imam tamo u sobu sve mu škatlove, to ću na proleće da iznašam. Eto, to moram i da zalivam, da održavam. Pozdravlja vas Dana i vidite moj lepo ovaj hodnik.